Spomenuli ste probleme, to jest razlog zašto bi se neko uključio u teretanu recimo kao raskid i uvek imamo ono da ne možemo da volimo druge ako ne volimo sebe. Da li možete da mi objasnite kako to volimo sebe u stvari dok vežbamo, a koliko nam je to nekada, a toliko nam je nekada i teško, iznojimo se i teško je otići do teretane, daleko je, teško dišemo, raste rizik od povreda. U stvari, gde tu nalazimo tu čuvenu ljubav prema sebi? Interesantno, da. Mislim da je ovo više iz domena onog uveravanja, iluzije, odnosno uveravanja sebe da nismo mi dorasli tome, da postoje druge prijatnije, onaj princip, čuveni princip zadovoljstva, on nije direktno možda u vezi sa sportom. Znači, kad je sport u pitanju, potrebno je da odložimo ono instant zadovoljenje i ono dođe kasnije, u ovom drugom koraku, kada smo mi zadovoljni rezultatima, kada sagledamo ceo proces. I u tom smislu volimo sebe zbog toga što ulažemo u svoju istrajnost, u čvrstinu svog karaktera, u spremnost da se suočimo sa nekim teškoćama zarad nekog višeg interesa. Ali onda to kad osetimo, zavolimo i proces. Ali to dođe naknadno kao nagrada. Da, kada vidimo šta možemo, kako smo se pokrenuli i sve, onda možda i ne zavoli svako, ali izgradi taj karakter koji ga vraća na trening, zato što bez tog kontinuiteta i istrajnosti nema tih pozitivnih efekata uopšte, ali većina nas zavoli onda i sam proces treninga, pa kao kako voliš da se mučiš, nije mučenje uživanje. Nije, tako je. I ono što se događa je da jednostavno ne možete da držite čitav onaj sistem, onaj naš kognitivni sistem koji je izgrađen oko nekih problema i samo kako nas se, upravo što ste spomenuli, sa tim podrhtavanjem mišića, preznojavanjem, ubrzanim disanjem, odlaze nekako kroz taj znoj, kroz te pore, odlaze i ovi toksini koje psihološki konstruišemo. Sad ja možda malo metaforično pričam, ali moram da objasnim zašto taj napor dovodimo u vezu sa nekom prijatnošću na kraju. Iako ste potpuno u pravu, mi kada gledamo ovako iz ugla, iz neke psihologije deteta, kako detetu objasniti da treba da ide na fizičko, da posle toga će biti ulepljen, da, ne znam, pokvarit će mu se za taj dan planirana garderoba, odnosno planirana kombinacija, da mora da se umije, da mora da izađe iz neke svoje običajne rutine, da je u redu biti nesavršen posle treninga, da se prazmaže šminka ili da se u idealnoj varijanti ne dođe našminka na trening, ali ništa nije isključeno i niti zabranjeno. Da. Tako da su to neke stvari koje učimo, kako da volimo sebe i tako nesavršene. Posle treninga, a opet na jednom nivou ispunjeno. I nekako odvojili smo vreme za sebe. Ja u svom fitness studiju samo sa ženama radim i vrlo mi je onako specifična struktura žena. Ponosna sam na njih, od najmlađih koji imaju, na primjer, 16 godina do, imala sam gospođu, 70 godina. Većina njih ima potpuno svest o tome čemu služi fizička aktivnost. Uglavnom imaju i porodice, kao što znaš, i uspešne su žene i pronašle su to vreme za sebe. Znači, rade nešto za sebe. I imam dosta majki koje su se tek porodile, znači, to je njima, tih sat vremena je moje. Znači, odvoji se od muža, deteta, pokloni sebi i osjeća se sigurno 100 puta bolje. Mali beg od, kao što sam rekla, od ovih svakodnevnih briga i jednostavno u toj grupi. Maja tu vrlo ima jedan interesantan pristup zbog toga što ona neguje psihologiju grupe u svom pristupu. Sad, ja sam tu malo individualac, ali mnogo volim njenu grupu jer je specifična, drugačija od onoga što smo inače navikli da viđemo u sportskom ambijentu, tako da može ona da kaže šta su benefiti. Ja znam šta grupa znači, pogotovo u ovom razvojnom smislu, kad smo rekli kad neko treba da se razvije u sportistu, pa čak i kad je individualni sport, znači grupa, znači taj dodatni podsticaj. Nema uspešnog pojedinca ako nema iza sebe čitav tim. Pošto sam ja bila sportista individualnog sporta, karatea, ali nekako najbolji individualci su uvek bili iz najboljih klubova. Znači i najbolji treneri, da imaju sparing partnera i to je sve isto posle tako primenljivo vrlo i u životu. Ja sam prvo bila personalni trener, ali prvi put kad sam spojila dve žene da mi rade zajedno, videla sam da su benefiti mnogo veći, zato što osim što ih ja motivišem i utičem na tebe i tvoju drugaricu, one utiču i jedna na drugu. Tako da ja kad sam otvarala svoj fitness studio, ja sam napravila poluindividualne treninge, njih je uvek po 4 zajedno, znači trening je prilagođen svakoj,
ali ja sam napravila jednu Viber grupu gde je njih preko 40, gde prvo psihološki, ja kad okačim plan treninga, ko je sutra, ona druga vidi kao ova trenira, a ja ne treniram, pa zašto će ja? Tako da od tog momenta, kod mene ne smije da se otkazuju treninzi. Padaju svi izgovori. Padaju svi izgovori, jest. Prosto stid je veći, ulog je veći, stoji tu neka ta grupa, taj neki tvoj tim koji očekuje nešto od tebe. Guraju jedna drugu, sprijateljile su se, združile su se, a sve su to žene koje se nisu drugarice. Spomenuli smo taj sportski karakter. Ja definitivno vidim ovako iz ugla posla, dobro, on jeste malo specifičan jer se bavim humanistikom, ali tu ima dosta individualaca. Evo i samo sam sebe predstavila kao individualci i navikla sam da radim sa individualcima. Onda tu veliku razliku pravi među nama humanistima, ko nam dolazi iz sportskog konteksta, ko je odrastao kroz sport, odnosno u timu, a ko ne. I prosto lakše se radi. Nekako brže neke stvari nauče u hodu, improvizuju, lakše podnose poraz, lakše kažu izvini, žao mi je, koriguju. Tako da vide se na nivou poslovne psihologije, vi vidite efekte sporta. Meni je sin isto sportista, on je atletičar, reprezentativac i ja sam njega gurnula u sporte, da kažem. On je kao klinac, ono kako svi idemo na tenis, idemo na košarku, nebitno je koji je sport, čak nije bitno ni što on je reprezentativac. Bitno je ono što dete izgradi, kako sebe gradi kroz sport. Tako da ja sam s tim ciljem, pošto ja nisam imala razloga da lečim komplekse na dete, da guram, našao je sport koji se njemu dopao, to je ključno pod broj 1, ono ne terajte decu na nešto što ne valja, malo ih pogurati, ali ne nikakav pritisak drugačije vrste. Znači, ja sam njemu rekla, on je sam, prvo zaključio da bi ostvario uspeh, to mora da bude jedan kontinuiran svakodnevni rad, svaki dan na trening, i da se nada da će biti prvog držaja. Možda bude, možda ne bude, ali gradi taj karakter i uticaj trenera na njega, kako se podnosi autoritet u tim mladim godinama, kako će da podnese poraz, povredu, kako će se izdići iznad toga. Nekako samo to takmičenje, kao da je, ja sam bila borac, karatista, kao da je svaki taj meč jedan život. U njemu naučiš sve da se susretnem sa stresom koji se susreće u meču. I tako Luka skače u dalj, isto na zaletištu, prvo mora sebe da pobedi, pa da pobedi protivnika, pa ako izgubi da se suoči s tim, sa pobedom isto da je ponovi. Nije samo jednom u životu. I sad, evo, on se sprema za fakultet i ja mu kažem, sad sve ono što se radi u sportu, kontinuitet, trajnost, sve, samo prenesi na spremanje za fakultet. Mislim da je pogotovo danas sport važan, ovo sve što si spomenula, Maja, oko te neke tog decentralizovane autoritet. Gde je uopšte autoritet za milenijalce? Gde je za ove mlađe generacije autoritet? Kada nisu tako čvrsto povezani ni za roditelje, ni za školu. Tako da mislim da je sport taj koji jedini u stvari ima šansu da izgradi poverenje u zdrav autoritet kod dece. I tu se nekako, ako je negde ostalo nešto pošteno, da kažem, to je u sportu. Niko ne može za mene da osvoji medalju. Znači, ja moram da uložim taj trud da bi to uradila. I to je vrlo bitno da deca nauče u tom ranom periodu, da samo svojim trudom, neće to niko za njih uraditi, iako sve to vremena za ovog, znači da nauče da svojim trudom to moraju da uspiju.